Valentina Kuzmanović, 18-godišnja devojka iz Kruševca, dolazi na scenu emisije Zvezde Granda, nekada je bila u neki Novi Klinci, takmičenju. Prva pesma je Hajde onda ništa, Tijana Bogićević. Ovde su tata, mama, sestra i njen dečko. Za samo jedan dan i noć nama desilo se sve i padale su maske tako brzo kao nikad pre. Privlačila se tela pogledi i spijali do dna. Sa mnom ti si bio ti, a ja sam bila ja. A ne može na silu ništa, ja još uvek učim to. Jer prokleto me vučeš, ja bih uvek s tobom ponovo. I danju kažem neću noću, ipak prevari me sad. Da ovo s tobom ljubav je, baš zato što je stalno rad. Beva na svoju foru. Ako ne ide nam da smo par, ako ne ide nam da smo tajna bar, veruj mi da ostaje nam samo jedna stvar. Pa hajde onda ništa da ne budemo, hajde onda ništa da ne delimo, ja sve više tvoj. Visoko. A ti sve više stran, ti srećan nisi, sa tobom klizim na dno, pa hajde ipak ništa da ne budemo, da ne budemo. Aplauz publike, živi se zagleda, Alena Demović, specijalni član, dakle gost. Aplaudira takođe. Najbolja. To je možda neka predskazivačka pesma. Jovana Nikolić, a? Najbolja. Završila srednju muzičku školu, to jest ide još uvek u srednju muzičku školu, tako? Bavi se glumom, recitovanjem i pevanjem. Valentina Kuzmanović. Simo rizik, moj brod ispod talasa. Za 220 vozim bez pojasa. Kažeš psihopata, znam nije normalno. Hodam po ivici zbog tebe odavno. Da li da srce nacrtam ili da te precrtam? Odavno moja si, moja si, moja glavobolja. Dobre, dobre. Kažem hvala kad dobro, me otruješ, glavo bolje. Jana Karleuša kaže takođe da, kao Jana Bekuta, za sada imamo tri glasa. Moja si, moja si. Pitaš se što sam neobična, a druge kakve su stvarno samotnična. Dali, da. Dakle se pojavilo ovo lepo dete, devojčica, devojka, da brojimo glasove, pa ćemo zajedno.
Ovde vidimo peti sa naše leve strane. Dakle, šest da za koga? Evo, Snežo, recite vi. Za našu preslatku Valentinu Kuzmanović, koja nam dolazi iz Kruševca i ima svega 18 godina. Čestitamo ti, Valentinu. Super. Čast. Valentina Kuzmanović je se takmičila sa nekih 13-14 godina u Zvezdama Granda. Ja mislim, da li su ti Marija i Jelena bili tada u žiriju? Ne. Ne, ti si bila u onom duelu sa Dželu Ramović u svoje vreme, je li tako? Da. Jedina koja si s njom se u ono vreme nosila, to se sećam, nekoliko godina se nisi prijavljivala i evo tu si gde si. Tako je. Pošto svi nisu stisnuli dali ti glas, moram redom da ih pitam. Viki, da ili ne? Da. George, da ili ne? Da. Jelena, da ili ne? Marija, da ili ne? Ana, da ili ne? Ja neću. Alene, ti? Ja samo ne bih tebe uzeo, ja sam ti ovo dao kao glas podrške, jer fantastično pevaš i svaka ti čast za 18 godina. Molim vas, jedan veliki aplauz za ovu devojčicu. Valentina, svaka čast. A što, odustaješ? Zašto te ne bih uzeo? Po mom mišljenju, ti si pop pevačica. Ja sam u nekoj drugoj sferi, definitivno možda bi ti ono pokvario. Ja sam previše trilirao oko mene i svega. Prosto volim tako, samo zato ne bi. Isključi se. Gde? Levi. Iskreno, lepo, pošteno. Jelena, što si tu stavila? Ostala dužna. Dobro, Marija će se izjasniti. Da! Da. Da. Dobro. Znači, u trku ulaze Ana, Marija, David i Violeta. Dobro. Da pitamo Sanca, što nije dao glas? Pa ja prvo ne preferiram ovakvu muziku sa ovoliko teksta, sa ovoliko to i mnogo iskusniji pevači morali bi da prisile bar mene da ih saslušam šta to pevaju. Drugo, bilo je dosta nesigurnosti, ništa manje nego kod prethodnih kandidata koji nisu prošli. Jedna, pa svi su prošli se. Samo jedna stvar. Jedna stvar koja je nepopravljiva, taj tvoj raspon glasa koji ne može niko gore u visima si jako tanka i jako neprecizna i nedefinisana, a to je mnogo iziskuje rada tehničke prirode pjevanja da bi to dobila. Tako da ja ne bi se bavio tim. I ova vrsta muzike ne obećava da će baš biti daleko. Dobro. Jelena, što si odustala? Pa, kad sam je videla, videla sam jednu devojčicu koja... koja ne bi, mislim, sve u energiji, jako lepo pevaš i zato sam ti dala glas, ali ti i ja kao mentor i učenik ne bi imali dobru saradnju. Nekako smatram da po tvojoj energiji ja bi bila previše gruba za tebe, ajde tako da kažem, i ono što ti preferiraš, ova vrsta muzike, koja je sasvim okej, ali plašim se da bi samo to ti forsirala, ti to voliš, ti to želiš da pevaš i tako dalje, a ja hoću da napravim jednu zverku show biznisa, a ja to u tebi ne vidim. Aha, dobro. Tako ja vidim svoje kandidate. Svaki član žirija ima svoje viđenje kako kandidat treba da se bori u životu, u karijeri. Ja vidim tako. Da, za ovaj posao moraš da budeš zverka, u ovom slučaju zverčica, a to za sada u tebi ne vidim. Nemoj da se ljutiš. Da. Dobro, pošto ja znam Valentinu, ona može sve da peva zaista i znam joj repertoar, ali o tom potom vidjet ćemo. Valentina, imaš četiri velika da. Imaš Viki, Đorđa, Mariju i Anu Bekutu. Biraš, izvoli. Marija Šerifović. Hvala. Čestitamo Valentini i Mariji. Družit će se, pa sad dokle to ne znamo, ali mi bismo želeli još dugo, dugo. U svakom slučaju, još jedna buduća saradnja je ostvarena. Ali moram Mariju Marije, da pitam, da li si prepoznala ovu devojku? Iskrena da budem, razlika je vizuelna između nje od pre par godina kada mi je naletela na YouTube-u, baš iz nekog nadpevavanja zajedno sa Jailom, ja mislim. Da. I nisam mogla vizuelno da je prepoznam, ali kada je Sneža predstavila, onda sam se setila deteta. Valentina, neka je sa srećom. Ajde. Koji uvek stage, samo nam još to
ostalo, da čujemo. Evo, kaži nam, ko je došao da te podrži? Mama, tata, sestra i zet. Dobro, porodica je tu. Dobro, kako bi drugačije bilo ako ne uz 18 godina. Puno sreće ti želimo. Idi to proslavi sa njima.